Kada govorimo o mezonitima, moramo napraviti razliku kome su one namenjene. Razlika postoji kod pacijenata kod kojih postoji višak kože i u odnosu na taj višak kože mi procenjujemo da li možemo upotrebiti mezoniti ili ne. Ako ih ne možemo upotrebiti, ako je prisutan veći višak kože, onda se odlučujemo za neku od hiruških metoda kao što je facelifting ili operacija donjih kapaka, operacija liftinga obrva, kao i još nekih drugih metoda koje mogu pospešiti uklanjanje viška kože. Ako imamo prevelik višak kože i koristimo mezoniti, dobit ćemo na samim ivicama odakle ulazi nit, dobit ćemo jednu naboranost kože koju ne možemo nikako rešiti. Ta naboranost može trajati više meseci i pacijentkinje često budu nezadovoljne zbog tog viška.